Dobrovoljne vatrogasne jedinice su važna karika u sistemu civilne zaštite. Njihovi članovi obučeni su i opremljeni za delovanje u slučajevima elementarnih nepogoda, spremni da pružaju pomoć ugroženom stanovništvu i da spašavaju imovinu. Na pragu je formiranje Dobrovoljnog vatrogasnog društva u Pirotu. Među prvih 10 kandidata je i Perica Colić. Nije mi strano dobrovoljno vatrogastvo, pošto generalno mi je to i neka profesionalna deformacija. Bavim se time. Znači, zaposlen kao referent za protivpožarnu zaštitu, bezbednost zdravlja na radu i ekologiju u javnom preduzeću Gradska toplana. Inače sam član sektora za vanredne situacije jedinice za pružanje prve pomoći. Prošao neke obuke preko Crvenog krsta i ujedno i član ronilačkog kluba, tako da to je neka samo nadogradnja na buduće članstvo u dobrovoljnom vatrogasnom društvu. I mislim da je to prava stvar za grad Pirot. Da bi postali članovi ove jedinice, kandidati moraju da ispune određene uslove, da su zdravstveno sposobni i stručno osposobljeni, a ne bi trebalo da imaju više od 55 godina. Sertifikat za rad dobijaju posle specijalističkih pregleda i obuke MUP-a. I oni će biti angažovani za prirodne nepogode, požari, poplave, klizišta, zemljotresi. Tu se odabiraju ljudi koji su dosta sposobni, momci da kažemo, mogu takođe i osobe ženskog pola, da budu psihofizički, da iskreno kažemo, psihofizički dosta sposobni. Jedinica koja će biti neće biti u samom sržu nezgoda, gde će tu najviše raditi vatrogasne spasilačke jedinice, gde ćemo mi njima davati samo ispomoć neki ili neku situaciju gde nije dodatno ugrožen život naših pripadnika. Dobrovoljno vatrogasno društvo formira se u Pirotu uz podršku Gradske uprave, MUP-a, Vatrogasnog saveza Srbije i lokalnih privrednih subjekata. Jedan od prvih koraka je nabavka opreme. Jedan deo opreme, govorimo o ličnoj opremi, radnim modelima, o tehnici koja je dobijena od MUP-a. Nadalje ćemo videti za terensko vozilo da se dobije i potom zaštitna oprema. Tu ćemo isto videti model, to je ona protivpožarna zaštitna oprema i oni praktično posle toga mogu, nakon obuke, mogu da krenu sa radom. Očekujem da u prvoj polovini godine zvanično proglasimo potpuno formiranje jedinice od 10-oro, koja praktično počinje sa radom. I do kraja iduće godine ili one tamo iza da formiramo jedinicu. Pored toga što je poželjno da svaka lokalna samouprava ima jedinicu civilne zaštite koja pomaže specijalnim u kritičnim situacijama, to je i zakonska obaveza, a njihov rad regulisan je Zakonom o dobrovoljnom vatrogastvu.